Večeras nam u goste dolazi ekipa koja se zove Čebude. Čebude, izvolite! Ajmo, momci, ajmo brže. Čebude, neće bude, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Kako ste? Odlično. Jeste uzbuđeni? Ne, pozitivno. Imali, je pozitivna trema. Samo da nije negativna. Nemamo pojma kako izgleda. Će bude, neće da bude. Nemojmo da bude. Dobro, Ivane, kažite mi čime se bavite, koliko godina imate? 47 godina, otac 2 sinčića. Sinčića? Da. Koliki su? 5 i 7. Vi ste sada u periodu će poludim. Dobro? Će preteknemo. Će preteknem, okej. Čime se bavite? Pisac, stand-up komičar, profesor. Stvarno? Hoćete li mi napisati nešto? Možete mi pomognete večeras? Će se dogovorimo. Će se dogovorimo, okej. Divno. Dobro, je li imate iskustvo u kvizovima? Da. Da? Da, 23 godine. Će bude. Okej, Nemanja. Da, Nemanja Nešić, 36 godina, master istoričar po zanimanju, dolazim iz sela Popovac pored Niša, 2 dece, dečki, devojčica, 3,5 i godinu i pa. Au, vama, pa vi ste prošli, vi ste na konju. Neki prohodavaju, neki ne znaju gde udaraju, a hoće. Da, baš izuzetno. Ali dobro, će bude. Da, će bude. A predajete negde istoriju? Ne, radim u administraciji, skoro sam u drugoj branši. Greot. Život. Život. Će bude. Život učini... Ponekad izgubi smisao to do 7. Okej, Milošte, kažite mi vi nešto o sebi. Miloš Ilić, 38 godina, iz Niša, po zanimanju farmaceut, trenutno se bavim konsultingom i to je to. Okej, ko će prvi? Ja ću. Ajmo, Ivane, onda. Na najstarijima sve ostaje. Stanite u svoje klupe, vi se približite, sada ću vam reći pravila. Dakle, imate 4 žice, važno je da ne presečete tačan odgovor. Imate 60 sekundi. Možete da tražite pomoć. Ukoliko niste sigurni u tačan odgovor, moj predlog vam je da ne izlazite i ne pomažete, jer bomba može da eksplodira. Ispadate i vi i Ivan iz igre. Tako da, ukoliko niste sigurni, recite, izvini, brate, morat ćeš sam. Neće bude. U redu? Jesmo razumeli pravila? Jesmo. Molim vas, stavite naočare. Da li se sada osjećate kao u laboratoriji nekoj farmaceutskoj? Pa njima će to biti lakše s obzirom na obrazovanje. Da, uzmite oružje. Ja bih ovako bio vrlo opasan da uđem među decu. Bomba broj 1. Vaši odgovori i pitanja su tamo. Pitanje, a moji odgovori ovde, počinjem da čitam. Plava žica Los Angelesa, žuta žica Sao Paola, crvena žica Barcelone, zelena žica Rio de Janeira, a pitanje glasi: brdo, Corcovado i plaža Ipanema su samo neke od znamenitosti kog grada? Vreme kreće sad. Pa mislim da možemo odmah da odbacimo Rio de Janeiro. Jeste sigurni? Da. Jeste sigurni? 3, 2, 1. Nastavite. Tam, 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 tam. Ajmo da vidimo šta je dalje. I Los Angeles nije. Okej. Tamo ne pričaju portugalski. Ne. 3, 2, 1. Nastavite. Idemo dalje. Sigurni? Sao Paulo. Okej. 3, 2, 1. Bomba deaktivirana. Momci, kažite mu obrigado, to je hvala na portugalskom. Jeste znali? Da. Samo ste pravili malu napetost. Nemojte mi oduzimati posao, ja sam tu da pravim napetost, ali očigledno
Rekao sam će se dogovorimo. Ovog trenutka ne će da bude. Će bude. Hteli smo da nazovemo ekipu Ćigi cepimo, ali to bi bilo suviše agresivno. Što? On meni je baš slatko. Pozivamo bombu broj 2. Rekao ste da pišete stand-upove, da čujem nešto smešno. A šta da sam rekao da sam porno glumac? Odlično! Svaka čast! Možda bi bilo malo smešno. To je pripremljeno, stalno nas pitaju da kažemo nešto smešno. I nas glumce, to je isto. Ukrašću vam foru, odlično je, svaka čast. Dobro, evo je bomba broj 2. Ok, vi čitate tamo, ja čitam ovamo, počinjemo. Plava žica, jabuke. Žuta žica, šljive. Crvena žica, grožđa. Zelena žica, trešnje. A pitanje glasi: kardinal je vrsta... Vreme, sad. Zatražit ću pomoć. Ne može, rekla sam vreme sad, dala sam vam prostor, ajmo, ide vreme. Nemojte, napravili kardinalnu grešku, nemojte Trešnja praviti... nije, to znam. Dobro, ajde da vidimo. 3, 2, 1. Nastavite. Imate sreće? Možda ipak znate. Možda? Možda? Trebalo bi da nije ni šljiva. Dobro, ajde da vidimo, možda nije, možda jeste. 3, 2, 1. Nastavite. Pa vi imate sreće, a boga vi imate i znanje, pravite lažnu napetost. Pa nekako se sećam da se od toga pravi rakija. Dobro, pa da vidim šta je. Jabuka ne bi trebalo da bude. Dobro. Pazite, nemojte prste. Sec. 3, 2, 1. Bomba deaktivirana. Nazdravit ćemo kardinalom ovu pobedu. Vi meni kradete hleb. Vi pravite napetost. Ja ovde pravim triler. Ma znali ste i odgovor, nego ste hteli meni sve živce da iskidate, posle mi ne date lekove. Imate ukupno 50.000 dinara, a ja prozivam bombu 3. Pravila još uvek ostaju ista. Vi tamo, ja ovamo, možemo da počnemo. Plava žica, Lada. Žuta žica, Niva. Crvena žica, Vesna. Zelena žica, Soraja. A pitanje glasi: kako se zvala boginja proleća kod starih Slovena? Treba li vam pomoć ili vreme? Vreme. Vreme sad! Šta bi moglo da bude? A ovako da. Da ispoštujemo... Jeste sigurni da nije? 99,9% Srbije koja zna da ovo nije. 1. Boginja proleća. Nastavite. Okej, hvala. Na uklanjanju idemo dalje. Sad idemo na malo teže. Dobro. Lada. 3, 2, 1. Nastavite. Lada nije, to je tipično vozilo starih Slovena. Šta bi dalje moglo da bude? A ovo je verovatno njiva, samo nisu dobro napisali. Tri, 2, 1. Bomba deaktivirana. Svaka čast, Ivane. Hvala. I Lada i Niva su boginje. Lada jeste. To znam sigurno. Niva nije slovenska. Niva je kineska. Nije slovenska. Iz kineske mitologije. Molim vas, spremite bombu broj 4.
Živi niste, znojite se. Idemo polako. Pravila su i dalje ista. Vi ste tamo, ja sam ovde, možemo da počnemo. Plava žica, instrument. Žuta žica, vrsta kape. Crvena žica, rakija od dinja. Zelena žica, vrsta duvana, a pitanje glasi: šta je kamilavka? Vreme, pomoć. Vreme. Vreme. Približite se. Samo da ne pukne. Neće da pukne odmah. Znate? Ne znate? Pretpostavljate? Trebalo bi da sve rakije znam. Dobro. Ova nije. Ajde onda da vidim. Nisam pio. 3, Ova ne. 2, Okej, Jedan. ja se sklanjam. nastavite. Redu. Onda je ovo već pitanje sreće, jel da? A ne degustacije. Vrsta duvana nije. Nije, dobro. Okej. Čuo bi da je neko rekao. Dobro, jeste pušač? Ne. 3, 2, Jel sam prošao jednom pored 1. pušača. Nastavite. Nemojte bežati, samo ja bežim. Idemo dalje. Šta bi to moglo da bude? Da čujem, šta mislite? Pa to je nešto kod popova, da li kod katoličkih, da li kod pravoslavnih, Dobro. nešto što drže na glavi. 3, 2, 1. Bomba deaktivirana. Osvojili ste 100.000 dinara. Će persiramo, neće persiramo. Mislila sam kao ekipa, ali ako hoćeš osvojiti 100.000 dinara i beži. Ja sad malo lakše, mogu da se vrate dugovi. Pa, Ne još. će me sačekaju za ostalo. Pa nek sačekaju prvu ratu da isplatim. Pozivamo bombu broj 5. Nikola, vidiš nešto neobično na ovoj bombi? Izraslo je nešto. Okej. I dalje imate 60 sekundi, 5 ponuđenih odgovora, nemojte preseći tačan. Sada igrate za 50.000 dinara. Može? Spremni? Ajmo. Vi ste tamo, ja sam ovamo, čitam odgovore. Plava žica, Stevan Anđelković. Žuta žica, Sloba Radanović. Crvena žica, Željko Šašić. Zelena žica, Darko Lazić. Narandžasta žica, Dušan Svilar. A pitanje glasi: ko se od naših pevača jedini rodio u Beogradu? Pomoć. Pomoć, znate li, drugari? Ja ne mogu da tvrdim. Pa sad čiju god da želi, svi rade. Ne. Hoćete nastaviti da se družite posle ovog kviza? Do Niša sigurno, a Nema posle ljudi. toga... Do Niša sigurno, posle ćemo da vidimo. Okej, moram da pustim vreme. Ajmo sad. Ima jedna pesma koja kaže sad ću cvikam žicu. Sad ću cvikam žicu, ajde da vidimo koju. Pa nekako mislim da Ajmo logiku. Darko Lazić nije. I ja isto mislim da ne. 3, 2, 1. Nastavite. Okej, idemo dalje. Mislim da je Željko Šašić negde preko. Dobro, lepo možda mislite, možda ne, ali svakako A za ovog presecite. Stevana Anđelkovića nikad nisam čuo, moram da kažem iskreno. Dobro, ali ja moram da kažem da je 27, Nije 26, problem, a vreme nije problem. Nije problem. Okej, ajmo. 3, 2, 1. Nastavite. Okej, idemo dalje. Sloba Radanović se rodio u Zadruzi, koliko ja znam. Ali zadruga je u Beogradu. 3, 2, 1. Nastavite. Bravo Nikola, ajmo, 11, Peci, 10 peci, sekundi, peci. moramo da sečemo. Ne, molim vas. 3, 2, 1.
Bomba deaktivirana. Ovo je bio triler i po svaka čast. To je samo bomba. A ja sam sve živce iskidala kao da sam na vašem mestu. Ko da ću ja da dobijem nešto od ovog. Ivane, osvojio si 150.000 dinara, a vi koji ste rekli niste osvojili ništa. Pozivam bombu broj 6. Ivane, pravila su i dalje ista. Tamo gledate, ja gledam ovamo. I ponuđeni odgovori su: plava žica, Branislav Nušić; žuta žica, Đura Jakšić; crvena žica, Branko Radičević; zelena žica, Laza Kostić; narandžasta žica, Branko Miljković. A pitanje glasi: prvu srpsku operu na uranku je komponovao Stanislav Binički, a ko je napisao libreto? Vreme, sad. Branko Miljković je živo posle Stanislava Biničkog. Okej. Teško da je mogao. Dobro. 3, 2, 1. Nastavite. Okej, ajmo dalje. Ajmo logika, na glas slobodno. Branislav Nušić, koliko znam, nije pisao poeziju. Ili bar ne obimnu poeziju. Okej. 3, 2, 1. Znate, komičari mogu da budu i ozbiljni. Kako ne znate kolegu komičara? Da sam imao 4 pokušaja, opet bih promašio. Opet bi nikad ne bi pretpostavili da je to Branislav Nušić. Ne, tako da nema žaljenja. Dobro, nemojte žaliti. Ostalo mi je 100.000 i još 2 pitanja, 2 bombe. Znači, niste tako lošem položaju. Vratite mi oružje. Hvala, Ivane. Hvala. U magareću klupu. Deco! Ko je sledeći? Ja. Ajde. Miloše, evo oružje. Pozivamo bombu broj 7. Miloše, bližimo se kraju. Pravila su i dalje ista. Znate, gledate tamo. Ja čitam odavde odgovore. Priđite bombi. A odgovori su: plava žica, uze smo diplome; žuta žica, nazdravimo mladosti; crvena žica, podignimo u vis čaše; zelena žica, budimo veseli; narandžasta žica, jao što je škola zgodna. A pitanje glasi: stih čuvene studentske pesme Gaudeamus igitur može se prevesti kao... Vreme kreće sad. Jao što je škola zgodna, nije svakako. Ja mislim da nije. Mada možemo da probamo na latinskom da ispevamo. A, hoćete vam pomogne? Ajde. Evo da. 3, 2, 1. Nastavite. Dobro. Podignimo iz čaše, nije, to zvuči... Da, to zvuči... To više kafanski. Da. 3, 2, 1. Nastavite. Okej. Šta dalje ne bi moglo da se ubaci kao u latinski? Pa sad, pošto ovo latinski, ovo nazivamo mladosti nešto, Juventus ili tako dalje. Dobro. Rekao bi da nije ni to. Okej. Ajde da vidimo. 3, 2, 1. Nastavite. Sad ovo, uze smo diplome, mi ne zvuči baš previše nešto što bi bilo
moguće, ja bih rekao da je to budimo Imate 15 veseli. sekundi i 14, Ja bih tako rekao je, da je okej, sečemo plavu, to. da vidimo. 3, 2, 1. Bomba deaktivirana. Budimo veseli, budite veseli, uspeli ste 150.000 dinara. Vidi se da ste uzeli diplomu. Da bih samo da skinem naočare. Morate da budete strpljivi još malo, još malo. Pozivam bombu broj 8. Jeste se uplašili malo? Boga mi. A vi? Jes. Da, vidim. Treba mi naočare. Hitno mi treba naočare. Drhtiš, vidim. Hitno mi trebaju naočare. Miloše, jel vidiš nešto neobično? Neobičnije od neobičnog? Malo ih ima više sad. Malo više, koliko ih ima? Pa, preko ovih naočara 8. Koliko hoćeš. Ok, imamo 8 žica. Imate 2 minuta da presečete, ali da ne presečete tačan odgovor. Možete da duplirate sumu koju ste osvojili ili da je prepolovite. To bi bilo to. Miloše, predlažem da pozovete pomoć jer nemate šta da izgubite. Došli smo do poslednje bombe. A vi, to jest ti, možeš da priđeš samo ako obećaš da nećeš neprekidno pričati. Neću reč da kažem. Ne, moraš reč da kažeš, ali samo reč. Da. Šalim se. Reći ću reč. Ja ne raspoznajem boje. Okej, a ja ću sad reći 8 reči, 8 odgovora i postaviti pitanje. Vi ste tamo, ja sam ovde. Počinjemo. Plava žica, uskršnji. Žuta žica, sretenski. Crvena žica, božićni. Zelena žica, vidovdanski. Narandžasta žica, mitrovdanski. Ljubičasta žica, oktrojsani. Bela žica, đurđevdanski. Ružičasta žica, januarski. A pitanje glasi: pod kojim je imenom poznat trenutni Ustav Republike Srbije? Vreme kreće sad. Ko seče? Ko god hoće. Slušaj me. Izvolite. Uskršnji nije sigurno. Dobro, ajde da vidimo. Nije o Vaskrsu bio referendum. 3, Čekamo. 2, 1. Nastavite. Sad si se zakrili za njega. Ništa se sakrao od njegov odnos. Januarski je bez veze naziv. Dobro. Ako tako misliš, tvoja stvar. 3, 2, 1. Nastavite. Sretenski ustav je prvi ustav i Dobro. ne bi imalo smisla da opet nazovemo neki sretenski. Dobro. Može? Može? Okej. 3, 2, 1. Nastavite. Suvereno vlada ovim kestima, pa ne, da čujemo. Božićni nije, sigurno. Isto bez veze bi bilo o praznicima ko će da zaseda Okej. dok su božićni praznici, tako da to ćemo da Tu fiknemo. se ne radi 20-30 dana. To kad se veže. 2, 1. Nastavite. Okej, idemo dalje, svaka čast. Imamo i vremena. Oktrojsani je doneo kralj Aleksandar posle šestojanuarske diktature, podario je narodu, to znači oktrojsani, tako da niko nama ništa nije podario, mi smo se izborili za ovaj ustav. 3, 2, 1. Nastavite. Bravo! Sad kreće stvar da se lomi. Dobro. To ne bi trebalo da je u leto, jer opet prazno, Opet nismo tu, na odmori moru su, smo. tako je, tako da ja bih fiknuo vidovdanski. 3, 2, 1. Nastavite. Bravo! Zato što smo svi u Košedasi u to vreme. Tako je, idemo dalje. Sad, ovako. Ja znam, zato što ja sam mislio da su postovi koje najduži post, na primjer, traje. To mi je bilo kao.
A kad je izašao Oktroisani, znao sam da je Ustav. Sad, što se ovoga tiče, odmah mi se trigerovalo jedna stvar, a to je, ko ima vremena, a to je da sam bio na slavi kod bake i deke i da oni slave Mitrovdan i da je tada donet aktuelni Ustav. 3, 2, 1. Bomba deaktivirana. Pa bravo! Pa bravo! Nemanja! Eto. Pa što mi ga ne dadoste prvog? Dođi Ivane! Kakva ste vi smešna družina, obožavam vas. Looney Tunes. Svaka čast, momci, osvojili Hvala. ste 300.000 dinara, zasluženo, ja bih vam dala i više. Može. Verujte mi. Prihvatamo više. A, U poslaću Nišu vam. je šef.